Odjednom se je neka zvuka buka stvorila oko moje glave. Ja sam se trznula i vidjela sam da je roj pčela oko mene. I ja sam od sreće, ne znam više ni šta sam, uzela sam dva kamena tu u blizini što sam, mi je bilo pored bašte, ja sam kuckala kamen od kamen da bi se uhvatio roj tu blizu, negdje za krušku ili jabuku. I taj kamen, ta dva kamena kojim sam ja cukala, ona su se raspala u 100 kamenčića, ja potrči da još da bi se oni tu zadržali, da ne bi roj daleko otišao. Idem i cukam onim kamenom i kad sam došla do ove dole jabuke, znači, tu je bilo, postajalo na jabuci jedno gnijezdo, ptice su napravile gnijezdo i taj roj se uhvatio za to gnijezdo. I sad ja ne znam šta da radim, ja ništa oko pčela ne znam. Pozvala sam Fadila Brčića, nije mi se čovjek javio, vrcao je med tamo u nekoj prostoriji. Kasnije sam se sjetila još jednog svog komšije Čazma, onaj Munjića, i javila mi se njegova žena, kaže vrca i on med. Ali ja kažem, Sabina, reci mu odmah da dođe da mi onaj, ovaj strese roj. Čovjek je za 10 minuta se stvorio tu. Ja sam otrčala kući, znači donijela sam ljestve s kojim se treba popijet gore da se strese roj i ponijela sam čaršav. Znam da nešto, za nešto služi taj bijeli čaršav. I dole smo stavili, znači, taj čaršav, na njega smo stavili tu košnicu i predveče smo sačekali da se one sve pokupe u tu košnicu. Kad se one pokupile u košnicu, došao mi je ovaj Fadil Brčić i on je istresao onu košnicu na onaj čaršav. I sad, ovaj, pored tog sanduka, on je meni sve donio svoje, to, pošto ja ništa nisam imala. Sve mi je donio od sebe, taj sanduk donio mi je sača. Bilo na početku je to Ramazana, eto drugi. Drugi ili treći dan Ramazana, znači da je to meni, dragi Allah, poslao u dan za one mubarek dane Ramazana. I ovdje smo napravili postolje, prenijeli smo taj sanduk. I tu smo mi, ja sam ga lično ja donijela, to nije baš bilo tu blizu, trebalo je malo ići. Poteško mi je bilo, ali ništa mi nije bilo u tom trenutku teško, zato što sam se ja tom roju toliko obradovala. Tako da me je nego darovao sa 10.000 maraka.